Jesi opasna. Ne, ozbiljno, će dođe Hrvoje, Ne znam. A kako ne znaš, gdje je otišao? Negdje je otišao, evo. A je li igra Minecraft? Da, A ti? da. Znaš šta je Stonebrick? Molim? Znaš šta je Stonebrick? Da. A šta je admin? Čudi, znaš šta je admin? Da. Opa, nove komande, a? Dobre. Jel imaš devojku? Da. Rekao, jel imaš devojku? Nemaš. Ali sad si me razočarao. Znaš? Ajoj. A imaš dečka? Sutra kaži bratu da ako ne nađi ti imam devojku 120 eura. Mora naći ti devojku. Na kom serveru igraš? Jeli Hrvoj? World of Balkan. Kako? World of Balkan. World of Balkan. V-O-R-L-D. World of Balkan. Znaš to da speluješ? Znaš da speluješ to? Šta? Znaš to da speluješ na engleskom? Speluješ. Da. Odelik. Bye bye.